U međuvremenu Žarko je obišao Beogradski okrug i posjetio porodicu Jovanović iz Batajnice. Rešili smo da vam prenesemo ono što je kamerom zabeleženo, jer slike govore više od 1000 reči. Isto tako ćemo postupiti i sa drugim potencijalnim porodicama, trudeći se da objektivno predstavimo problem kako bismo zajedno doneli odluku kome se gradi sledeća kuća. Žarko će prvo pažljivo saslušati članove, jer je svaka informacija zlata vredna. Šta vas zapravo muči? Bolje draga neka priča. On, najviše krov, imamo taj karatavan koji je jako loš. Kuća je zidana od nekih betonskih blokova koji su sa ove strane rastresiti, što se kaže. Naprimjer, mogu, kad bi šutno na nogom, izbio bi zid ovaj prednji od kuće, verovatno od voza ili od starosti. Ispucala je, naprimjer, ovaj orah koji je odsečen. Tamo se vidi da je podigao onaj koren i ovde kuća pukla na kraju. Mm-hmm. Ona baš je poprilično loši krov. Najviše krov je... Pa i ođak je loš. Da, ođak, da. I tako. Mm-hmm. Dole u kući beton, na primjer. Mi smo se trudili koliko god smo mogli da to saniramo, da možemo se ugrijemo, da možemo da živimo normalno. Mm-hmm. Ali nije, zimi ona soba od ulice gde spava ona i deda je ovaj zid levi, bukvalno led bio unutra preko zima. Mm-hmm. Dobro. Dobro, okej, okay. Jasno mi je sve. Mogu ja da uđem da pogledam prdele kuće. Sedite vi tu, ja ću to sam da završim. Važi? Izvalite. Nakon što je Žarko saslušao članove porodice, on će obići kuću kako bi proverio u kakvim uslovima žive. Za sada znamo da ovu porodicu čine roditelji sa troje dece i njihov deda. Važno je da znamo da li su vredni i radni i da li su dobri ljudi koji, uprkos svemu tome, nisu imali mogućnosti da pobede bedu i siromaštvo. Takođe, važno je da saznamo šta ih najviše muči. Vi ste otac od... Dragana. Dragana, ja? Da. Šta vas najviše muči od ove kuće? Najveći problem je što spavam sa unukom zajedno u sobi, mislim, jedan od problema, ali meni lično najveći. Ona mi daje insulin. Ipak je ona devojčica. Sa tolikim obavezama. Nema problema. Ispričajte. Sa tolikim obavezama. Ne daj Bože, da me ona dađe. Nisam dobro. Ne mogu to da zamislim. Izvinite na ovo. Nema problema. Muče se ceo život, oni. Radi. Biće bolje. Hajmo glavu gore, biće bolje. Da ja pogledam još malo objekat i da vidimo šta ćemo, kako ćemo. Joši, hvala. Hvala vama što postojite. Hvala. Hvala na podršci. Odluka koja nam predstoji u bliskoj budućnosti neće biti laka. Onim porodicama koje ne budu izabrane, pomoći ćemo koliko možemo, nadajući se da ćemo biti primer kako bi se i drugi uključili i pružili podršku. Kada se obiđu sve četiri potencijalne porodice, ti podaci se upoređuju, jer nakon što se uverimo da žive u neuslovima, važno je da znamo koliko dece tu živi. Da li postoje prihodi i koliki su? Da li neko u porodici ima zdravstvene probleme? Pozivamo sve vas da podelite sa nama odgovornost i da nam pomognete da odaberemo porodicu kojoj ćemo raditi sledeću kuću.